Ivana, ovim ugovorom predviđeno je zapošljavanje novih 1.500 ljudi, to uglavnom visoko obrazovanih kadrova, izgradnja kampusa. U NCR-u do sada ovde u Srbiji je bilo zaposleno 2.000 ljudi i to uglavnom isto visoko obrazovanih. Sada će se ta brojka popeti na više od 3.500. NCR je velika američka kompanija koja se osim informacijnim tehnologijama bavi i pružanjem usluga. Za ovo su dobili pomoć od vlade, odnosno subvencije u visini od više od 10 miliona evra. Ipak, kako kažu vodeći ljudi ove kompanije, nije to bilo presudno da prošire posao u Srbiji. To su pre svega bili visoko obrazovani kadrovi. Kampus bi trebalo da bude izgrađen u naredna 24 meseca, a lokacija će biti Novi Beograd. Mi smo zaista oduševljeni što smo ovde. Ovo je veliki dan za nas. Veliki dan, zaista. Jer mi smo ovde u partnerstvu sa vladom Srbije i sve ova radna mesta koja ćemo otvoriti su jako važna. Ne zaboravite da mi smo prisutni i da mi radimo na tome već sada 5 godina. To nije ništa novo, ali kako stižu nove investicije, to je zaista značajno. Razgovarali smo inače o tim oblicima privatno-javnog partnerstva za koje smo mi ponekad i kritikovani. Mi ćemo sa tim nastaviti. Nastavit ćemo da pomažemo zapošljavanje naših ljudi za privlačenje stranih investicija i to, da bih skratio, ima za nas trostruki značaj. Jedan je smanjenje nezaposlenosti i povećavanje zaposlenosti. Broj dva je povećanje rasta naše ekonomije, jer samo sa uvećanim rastom naše ekonomije imaćemo više novca i za različite infrastrukturne i sve druge velike, moćne i važne projekte, imaćemo za povećanje plata i penzije u javnom sektoru. I po tri, dolazak i uvećavanje stalnog posla, oni su ovde od 2012.